Baka, da li ti znaš gde živi Deda Mraz? Ja mislim da Deda Mraz živi u šumi. Ne u šumi. A gde živi u šumi? Šta radi u šumi? Sprema se za Novu godinu kad bude praznik da se uputi, jer on iz daleka putuje. I živi u šumi? Da. Pa ne živi u šumi, on živi baš u neku drugu planetu, on živi baš daleko i tamo hladno ima sneg. Tamo je snega, baka, mnogo. Stvarno? Nema u šumi snega. A kako dolazi Deda Mraz? Deda Mraz dolazi na sanke. Sam? Ne sa poklonima. Pa ne na sanke, Ivas ga leti tamo i onda on sene na njegovu pikalicu i onda njega Ivas vede ko te dece i onda on tako pusti poklone. Aha. Baka, stvarno ništa nije znao. Kako Deda Mraz zna sve poklone koje treba da da deci? Ako je dete dobro, onda dobije veći poklon. Ako je dete bezobrazno i neće da sluša, onda dobije samo malo. Ne tako. Ne čuješ, baka? Nego onda možeš da pišeš i onda on ti to donese. Pišeš mu pismo. Da? A ko je bezobrazan, taj ne dobije ni poklon. Bože, ona to sve zapamtila sad. A mene nije donosio Deda Mraz sine paketiće. Zašto? I mnogo vičala i mnogo je bila bezobrazna i nije sve slušala. Mamu, ti jebem, ja te ubijem. Koliko si pametna.